Ćao svima, dobrodošli u Kikin novi video. Ja sam odlučio sada da vam se javim zato što Kiki se trenutno sprema, ne znam šta će da obuče. Inače, idemo u Novi Sad i Kiki ima zakazano neko slikanje u studiju, pa će da vam se javi kada krenemo. 3 hours later. Ljudi, ova Kristina stvarno nije normalna, još uvek se preslači, ko zna koliko je vremena prošlo. Nadam se da će uskoro. Kiki, imaš li ti namjeru da kreneš u ovih 3 sata? Pa ne znam koliko je sad sati? 11. Ajmo sad ću samo da stavim sjaj i krećem. Okej. Idemo. Ja, ljudi, ja ne mogu da verujem da ona kreće. Aj, vidimo se. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo malo do Novog Sada. I ja moram da vam kažem da se nikad brže nisam spremila. Spremila sam se za 3 minuta samo. Laže. Šta lažem? Ne lažem. Lažeš. Kiki, čekali smo te 3 sata. A što ste bezobrazni? Tata, ja tako da ne lažem. Ne, lažeš, ti si dobro dete. Hvala ti tata. Tata je ovdje jedini u pravu, jedini je dobar. I ja ću se potruditi da vam u Novom Sadu snimim sve što bude interesantno. Snimat ću vam naravno vlog i ako budem imala dovoljno materijala, gledat ćete ovo. Imam zakazano i fotografisanje. Javit ću vam se kasnije. I evo sada smo stali na pumpu, tata je stao da sipa gorivo na pumpi, a ova prilika se naravno mora iskoristiti da se kupi jedan sladoled. A da li vi volite sladoled? Pišite u komentarima koji sladoled najviše volite. Vuče, da li ti voliš sladoled i koji najviše voliš? Koji ti je omiljeni? Nemam omiljeni. Ok, ja ne znam iskreno koji mi je omiljeni, možda onaj plazma sandvič, ali ne znam, evo sad ćemo da vidimo koji imamo. Sad izađem iz kola sad. Ljudi, ovdje nema nikakav izbor, ima... Ajde, uzet ćemo ovaj drink. Ipak sam zamenila, uzela sam ovaj King. I pišite mi da li ste ga vi probali, ja ga još nisam probala, ne znam kakav je. Vuče, šta si ti uzela? Ja sam uzela ovu plazma kocku. Meni je taj isto preukusan, ali baš sam htjela da probam. Znam da se ovdje u poklopcu nalazi kašičica, ali pogledajte kolicna, ovo kašičica, s njom ne može uopšte da se jede. Tako da sam uzela ovu običnu. I sad ću da probam ovaj sladoled, samo da otvorim kašičicu. I pošto sam vidjela ovaj predivan deo, morala sam se staviti i da se slikam na ono tamo da stičem. Jao ljudi, vidite ovu žabicu, kako je slatka, valjda neće da pobegne, kako je zelena i slatka. I evo sad malo porodičnih fotografija. Oni misle da ih slikam, ali ja ih u stvari snimam. I evo ga glavni lik u ovom videu. Stiš na krilo, tako. Glava te mačice prema meni. Nisam se kosi, slobodno se onako zavali, baš kao kad bi kuća puštena sida. Eto. I evo ovdje možete vidjeti kako poziram za jesenje fotografije. Ove fotografije možete ćete da vidite na mom Instagram profilu. Ukoliko me neko nije zapratio na Instagramu, obavezno neka to uradi. Zovem se Kiki, _Miljković, _07. Jednu ruku možeš ovako staviti. Eto, bravo. Evo ovdje možete vidjeti i Vuka koji je pokušao da se oproba kao fotomodel. I
evo upravo sam završila sa slikanjem, sada sam ponovo u kolima i idemo malo do centra da se prošetamo. Inače, nema da vas buni ovo što sam u drugačijoj garderobi, u tome sam se posljednje slikala pa sam ostala u tome i ovoj duksericu ste sigurno mogli da vidite u mom posljednjem holu, tako da obavezno pogledajte taj video ukoliko niste. Šetamo kroz centar Novog Sada i tražimo neko mjesto da nešto pojedemo i popijemo. Divno nam je ovdje, Novi Sad je prelep i oduševljena sam. I evo sad smo seli nešto da pojedemo. Ja sam naručila slanu palačinku, tato šta si ti? Gyros. Naravno. Mama, šta si ti? Ja sam naručila gyros, a poslije ću slatku palačinku, a ti Bučka? I slatku palačinku. Gyros. Gyros. I ja jedva čekam da stignem. Pogledajte vi kako dobro ovo izgleda. Ovo je moj ručak. I mnogo je bolje od Kikinog. Pišite u komentarima da li je Kiki. I evo sada smo završili, kupili smo PUSD za kraj i sada treba da idemo kući, divno smo se proveli, a vi obavezno lajkujte ovaj video ako vam se dopao i prijavite se na moj kanal ukoliko niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Koji ti se dopada? Zapalim. Da nisi prerasla ti to? Jeli, prince? Ja to nikad neću prerasti. Nikad. Blago me.